Učesnice Elite 8 Nenad Aleksića i Miona Jovanović ponovo imaju nesuglasice u svom odnosu, a sada je sve ostavilo u šoku nedavna svađa koju su imali. Naime, Miona je Nenadu zamerala na tome što ponovo primećuje da on ljubomoriše na svaki njen korak ili izgovor sa drugim muškarcem, te je napravila haos. Ne mogu da shvatim da moram opet da proživljavam sve ovo kao i prošle godine. Možeš samo da prestaneš s tim i bit će sve okej, rekla je ona pokušavajući što više da ga dovede do ludila i besa kako bi nešto uradio da ga produkcija po mišljenju mnogi diskvalifikuje, te se Šana sve samo nadovezao. Ništa ja ne radim, samo pratim tvoje postupke. Nemam sada snage da pričam o tome. Posjećamo mi ona je prijateljica iz spoljnog sveta, tvrdi da je pevačica, ne voli šaj, da sve radi zarad sopstvene koristi. Najbolje znam kakva je mi ona kad se zaljubi. Ona ne voli šaj, niti se zaljubila u njega, možda je samo simpatičan. Ona u svemu vidi svoj cilj, a ovog puta cilj joj je bio da se probije u masi realitija učesnica i da joj ša napravi pesme. On je talentovan dečko, razume se u muziku i sve to. Još ne mora ništa ni da mu plaća, rekla je ona, pa dodala. Neće to njihovo još dugo potrajati. Ona je dobila šta je htela, a sada hoće da ga dovede do ludila. Ne bi li se on diskvalifikovao, a ona postala žrtva u narodu. Ona nema osjećanja ni prema svojoj porodici, a ne prema nekom dečku. Ja sam čula i da se ona dopisivala sa nekim bivšim momcima. To sam od njih čula. Kao i da je varala Nenada.